što sam za to dobio. Na kraju ćeš me ostaviti, i to bile sam vidio. Danas otvaram oči, nakon svih ovih godina, niti ja volje tebe, niti ti mene voljela, samo stara navika. Lepo raspoložen Radovan Skendžić, dobro jutro. Dobro jutro. Kada se ljuti ili neraspoložen, pevaš ili ćutiš, nije ti ni do čega? Ne, uvek je do pesme. Sve može kroz pesmu. Jel te supruga prati ili neće da te prati? Pratila me dok nismo dobili devojčicu, tako da sad njih dve su kod kuće. Nisu još u mogućnosti da me prate. Ali će te pratiti u dogledno vreme. Moguće, ili ću ja pratiti njih, možda devojčica poče da peva. Dobro. Voliš da sviraš i da pevaš, ali baviš se još nekim zanimljivim stvarima u životu? Pa, pored toga sam već, ovo je treća predstava, znači neka četvrta godina, u radionici kulturnog centra Inđije, pa i glumim tamo. Lepa vam je ona pozorišna sala, to je nešto mala, ali... Nekako... Taman po meri, da se to napuni svaki put, da oni mogu da prepričaju drugim sugrađanima šta ne treba sala. Da pogledaju i da to opet bude puno. Koje si uloga da sada ostvario? Šta možemo da najavimo u narednom periodu? Kada je gluma u pitanju? Pa, do sad bio je to nešto kao Briljantin, bila je Ukrućena Goropad i sada u poslednjoj predstavi Ljubavnik velikog stila glumim Stanleya Gardnera. Bila je uspešna predstava, učestvovali smo na festivalima u Irigu, Crvenki kuli, bili smo sada na amfiteatru u Kraljevu i očekuje nas u Jaši Tomiću u septembru. Tako da to je nešto što se tiče glume, šta možemo da najavimo, tako da kažem. Da li uloge biraju tebe ili ti si bio u prilici da izabereš nešto zanimljivo? Pa nekako legne ti uloga posle određenog vremena. Ovdje sam trebao da glumim glavnu ulogu, a sam ja tražio sporednu i ispostavilo se da nisam pogrešio. Kada se pročita scenariju ili kada se ponudi uloga, je li bilo situacije da je možda nisi prihvatio iz bilo kojih razloga? Pa meni iskreno nije odgovaralo da glumim čovjeka sa dve žene. Nekako nisam mogao da se uživim u tu ulogu, tako da sam tražio sporednu ulogu. Misliš da je to nemoguće? Ne kažem da je nemoguće, mislim da je jako naporno. I na sceni? I na sceni. A zamisli u životu? Ne želim. Dobro, talentovan si, lepo i pevaš. Hvala. Je li na sceni bilo prilike da kažu, kad je pevač, zna se ko će da peva? Pa ja nekako, iako sviram gitaru u parkiću, nikad ni u jednom bendu nisam svirao neki instrument. Uvijek meni daju da vičem na mikrofon kao, ajde ti zabavljaj publiku, viči tu nešto, pevaj kao nešto, radi. Ali nisam do sad svirao, jedino ovako kad me pozovu, kaže, ajde nešto sviraj u studiju. Šta se dešava u Inđiji? Juče sam bio, bazen je to. Voda je odlična. Hvala, sredili smo. Da. Pa, juče je završen Urban Fest koji je bio u organizaciji Kancelarije za mlade. To je bilo 4 dana promocije autorskih radova u svim oblicima umetnosti. A sada nam sledi Scena Fest, gde će biti koncerti na Velikoj Bini i tamo kod kulturnog centra, tako da će biti jako zanimljivo. Očekujemo lepo imena da se pojave. Neka pozorišna predstava, se nešto radi ili je pauza, od septembra krećete? Pa od septembra će najverovatnije biti nova pozorišna predstava. Sada su bili javni časovi, osnovci i srednjoškolci koji su pohađali radionicu kulturnog centra su imali svoje javne časove, tako da sad je letnja pauza i ovi festivali koji treba da prođu, pa onda nastavlja se dalje. Hoće biti neki duet? Ti, brat, jel možda svirate, jeste bili u prilici uopšte nekada da nešto odsvirate zajedno? Imali smo mi bend, ali nismo dugo svirali zajedno, mislim dugo, sad neko vreme nismo svirali zajedno zbog poslovnih obaveza kako mojih, tako i njegovih.
Nismo se dogovarali, možemo još nešto da čujemo ili ne, ili si ti spreman? Ovaj, hoćeš nešto iz predstave da mi nešto... Pa ne znam, iz predstave jedino mogu na Suvo Yesterday da otpravam. Onda bolje svire nešto, a? Dobro. Šta će to biti? Pa iznenadit ću prvo sebe, onda i gledalce. Izvoli. Od straha da ne potone, to je ljubav za mene, kao pčela u žlici čaja, dodrži da. Ja nemam razloga za strah. Bravo, dobro si glumac. Odlično si se. Kao da si na sceni. Bilo je improvizacija, ali ti si to dobro odradio. Hvala ti lepo što si bio gost otvaranja programa. Kada bude neka nova predstava, izvoli dođi. Hoću. Da najavimo i da se družimo. Hvala vam što ste me ugostili.